Dobro večer, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Pretres. Moje ime je Stefan Usiljanin i večeras je neko poseban pored mene. Zašto je to tako i zašto je to poseban? U stvari, znate kako? Ovako ću da je najavim. Večerašnja moja gošća je umetnik, filozof, mislilac, seksolog, profesor, igrač, plesač, mislilac. Nadam se da ništa nisam zaboravila. Jesi teolog. I teolog, da. Niko drugi ima Vesna Vukilić-Vendi. Hvala ti, divna najava, mada čovjek kada ima neku samosvest, mislim sad da i šalimo. Ovo je prosto imponuje, ali u moje biti su sve to velike obaveze i čovjek svaki dan mora da ispunjava sve te obaveze i svaki dan ako ima tu introspekciju koja je objektivan prema sebi, shvatit će da je u svakom tom segmentu negdje zabrljao. Tako da ja nastojim da budem filozof, to ćemo da nastavimo, ono kao, nastojim da budem filozof i sve ovo drugo nastojim, pa sad vidjet ćemo, životna trka se trči do kraja, pa tada se podvlači crta. Gde je zabrljala Vesna Vukilić-Vendi? Sad kad me tako pitaš gde sam zabrljala, ne može čovjek da brlja, čovjek mora da nosi svoj krst na leđima i da podnosi teret ovog života. Kada sa tim teretom selektuje, reže i pravi, onako, gradi tu neku piramidu i ide ka vrhu, onda to nije brljanje. Čak nije brljanje kad čovjek padne, važno je da odmah ustane. Tako da ne vidim, brljanje je samo kada se prebacuje neko iz dobra u zlo, iz, ne, možda bi zla u dobro, jer to je prosvjetljenje. Ali kada pada u tu tamnu stranu, a s obzirom da tamna strana meni nikada nije bila svojstvena ili uvek je tu postojala ta neka, da kažem, demarkaciona linija koja odvaja ta dva sveta, ja sam uvek plovila na ovoj strani. E sad, kako sam plovila, kojom brzinom i da li je bilo nekih dužih stanica, to je sada ključno pitanje. Reci mi, si ti dobro ovih dana? Svakako, pa mislim čovjek... Lepo izgledaš. Da, hvala ti. Dobre su ti čizme. Da. Malo pre sam ti rekao. Drago mi je, ali taj estetski moment je meni jako važan. Ne u smislu, uvek se vraćam na to, jedno je moda, drugo je stil. Ja nikad nisam volila da budem rob mode, zato što rob mode je neko ko nema svoj stil, pa onda se hvata za ono što je trenutno aktualno. Za ono što je trenutno aktualno, da. Ali čovjek mora da ima neki svoj stil i mora da zna, ima prepoznatljivost i da zna šta mu stoji. Vesna, ti si jako posebna na estradi. Već dugo godina si pred kamerama i već dugo godina se baviš javnim poslom. Od tebe se očekuje sve i svašta. Ti si nekako nepredviđena i prosto čovjek ne zna da li sa tobom može lepo ili ružno, da li treba da ne progovori ili da progovori, zašto ljudi imaju strah od tebe? Zašto si ti ulila strah u kosti ljudima? Da. Divno pitanje, evo krenut ću baš od ovoga, skoro sam objašnjavala jednoj meni dragoj osobi koja nema tu, kako kažem, malo strahovladu u sebi. Znači, postoje ljudi i mi ne možemo, kao što sam skoro objašnjavala da nije svaka biljka ista, tako i ovo. Postoje ljudi, evo, ovo je jako važno da narod čuje zato što to su greške koje pravi većina. Pa onda sada kad je neko osjećaj nežan, on je prema svima osjećaj nežan i onda dođe neko koji je onako autistično gordo glup. I on sad smatra tu nežnost i osjećajnost, da ne kažem uviđajnost i pre svega kulturu, kao slabost. E sad, mi moramo da znamo ko je preko puta nas i da jednostavno kada vidimo da neko misli da je to što nije, a laže samog sebe, onda mora da postoji jedna ona oštra strana, a kada je neko onako ultra senzualan i prosto onako osjećaj na prirodu, onda ne možemo da budemo strogi jer ćemo da ga isprepadamo. To je kao kada majka ima nekoliko dece, pa sad jedno dete ne valjalo, pa zna se koje su metode za ne valjalo dete, a drugo. E sad gde smo tu mi, nameće se pitanje, ne možemo mi da se oblikujemo uvek u odnosu na onog preko puta.
preko puta. Znači, mi otprilike moramo da znamo da budemo brzo procenljivi i da znamo, otprilike to se vidi na dva, tri onom poteza, ko je preko puta nas. Meni je najlakše ako me pitaš da budem, neću da kažem gruba, ali moja poslastica je da džukele naučim pameti. Objasnit ćeš mi i ko su džukele za tebe, jer me to baš zanima kad kažeš tu reč. Samo mi reci, šta ti više prije, šta ti više imponuje? Da te ljudi gledaju kao filozofa ili kao seksologa? Pa seksolog je jedna vrsta filozofa, jer kada se izdvoji ta reč seksolog, onda mi to malo deluje, onako podsjeća me na Marića, Jovana Marića, seksologa, on je baš bio seksolog, a poenta je da mi u seksualnosti pronalazimo srodnu dušu i da se volimo. Tako da, kada te ja držim za ruku, meni prija, jednostavno, ne moramo ni da imamo ništa, ali samo da se držimo. Tako da, to su te energije. Ako mi to ne osjećamo tako, i ako smo prazni, dosadni i samo nam je potreba da se ispraznimo, odnosno da muškarac ejakulira, onda to je besmisao. Kako seks voli Wendy? Grublji ili nežni? To su sad već pitanja. Da, to su pitanja na bombu. Pa, pa jedno i drugo. Kada, šta je više imponuje Wendy? Šta više praktikuješ? Više nežno. Više nežno. Pa, mislim, grub seks... Što će sada gledalci reći, ko bire? Ne, u principu grub seks... Što znači grub seks? Sad to moramo da pojasnimo, ali energičan seks, da. Ali to su, kako da kažem, u talasima. Jer kada samo uzmemo taj energičan seks, onda to deluje, onda me to podsjeća na one drvoseče, onako pao, ili ono Hasan Seckat i onaj, isto tako. Tako da, uvek mi je pandam sa tim da ne postoji mozak u čoveku. Jel imaš fetiš? Ne. Što imaš? Dobro. Vesna, lijepo sjediti, popričao smo. Da. Jel sve okej? Da li se ova kafa ohladila? Pošto si je skuvao prekoliko. Slušaj, pa da ti kažem nešto, moraš da probaš? Nije. Ja pijem hladnjikavu. A da li je gorka? Gorka. E, pa vidiš, prvo ja pijem slatku kafu. Stvarno? Da, ja ovdje šećer. Ne, zamolit ću nekog... Zbog tebe ću da popijem gorku. Srce, ali zamolit ću nekog da donesu. Da. Vesna, smestila udobno? Apsolutno. Da li si spremna da večeras govorimo kratko, jasno i glasno i iskreno na određene teme što se tiču tebe? Moje kolege novinari su se dosta bavili tobom i tvojim životom, i privatno i poslovno, više privatno nego poslovno. Ja sam izdvojio neke naslove koji su meni bili zanimljivi, o kojima želim da pričaš. Naravno. Sledim. Ja se nadam da ćeš biti jako iskrena i da ćeš odgovoriti na sve onako kako treba. Ma naravno, istina je jedino moje oružje. Mogu neki put da nešto prećutim, ali to nije zato što nešto sakrivam, nego zato što nije momenat da se nešto kaže. Idemo i krećemo onako muški, jel može? Naravno, pa ja sam žena sa muškim mozgom. Dragi gledaoci, pretres sa Vesnom Vukelić-Wendy. Prvi naslov kaže ovako. Wendy je poznata po britkom jeziku i raskalašnom ponašanju. Supruga joj godinama ne viđamo, evo koji je on. Imaš britak jezik? Pa, to je neminovno. Moj zaštitni znak. Da li imaš raskalašno ponašanje? Zavisi iz kog ugla. Iz ugla onih koji ne znaju. Zaista postoje ljudi koji ne znaju da nemaju širinu, nemaju dubinu, ne znaju šta je performans, a pritom su stegnuti i uvek su u kalupu. Oni tačno znaju kada trebaju da se nasmeju, kada, i to je njima sve što se izađe, izleti iz tog kalupa, to je njima raskalašno. U stvari ja volim eruptivne osobe, volim te vulkanske duše koje znaju da pokažu radost i oduševljenje i koje imaju tu energiju. I zato nikada ne možemo da se složimo sa osobama koje su onako krute i koje onako armijski u toj nekoj uravnilovci, to je ono kao armijsko razmišljenje, kao ako razmišlja grupno razmišljenje, kolektivno razmišljenje, kao jedna mala armija koja, kao gde svi tu i mali mujo, ne smijem ja, samo da to bude, znaš, da ne štrčim. A onda kada zagrebemo, svi žele da štrču.
I svi u tim grupama, a svi su nalik ja i jajetu, svi kažu da su posebni. E, kada treba da imaju damu, nema ih nigde, u stvari nije da nemaju damu, prvo nemaju damu, drugo nemaju kreativnost, tako da kreativnost je ono što je. Homo kreator, čovjek mora da bude homo kreator. A Branimir Banjac? Ime koje je vezano za mene, da. Jeste. Bivši fudbaler OFK Beograd. Sa njim imaš dete? Da. Ste vi u braku? Da, mi smo u braku. I dalje ste u braku? Naravno. Venčani, sve uredno, sve po PS-u, je li tako? Da. Zašto ga kriješ tu? Zato što, da, prvo, meni je malo neumesno da se priča o privatnom životu. Čak ja o ćerki moje ne pričam, s obzirom na sve njene kvalitete. Ali ti si javna ličnost, ti si neko baš ko... Baš zato što sam javna ličnost, za mene, recimo, evo, najveća naša zvezda, Zdravko Čolić, vuče na inteligentnije poteze. Jednostavno, on ne želi svoju ženu da eksponira, zato što je on ta prva violina i on je ono što je merilo publici. Ja nisam došla ovde da pokazujem, to je otprilike kao kad bi sad postavio pitanje zašto ne pokažem publici moj seks sa njim. Mislim, to je besmisleno, tako da postoji nešto što se zove intima i intima nikako nije za publiku. I ali to meni, ljudi najviše traže. Ali znam to ljudi što traže. Najviše vole. Šta ljudi vole kod Vesne Vuklić-Vendi? Vole privatnost. Zato što to nije deo mene u ovom smislu gde se ja predstavljam. Znači, to je jedan segment mene, a taj deo ne pripada meni u javnosti. Da. I nema nikakve veze sa mojom kreativnošću. Tako da ima Vesna. Možda i oni isto trpe sve neke stvari, ali prosto moraju da jasno, se... Jasno, moraju se boriti sa tim.